bez litra. I ovako ti je brži auto, šta plaćaš jebote? Nije brži, ajde bez litra. Tri, četiri, sad. Jadan GTR. Znaš koliko mi je drago kad vidim da ga vodim. Ja mislim da on, ja mislim da on grize nokte dok ovo gleda. Još su si djeli. Znaš kako mu je loše. Jao, znaš koliko mu je loše. Sorry, Twice. Ja, da. Znaš ovako mi je gledao. Ajde, sad. A što? Pa izgubio si jebote, nije ti auto ono nekako slučajno posto bodi. Ajde, ne plaći, ajde, ne plaći, ajde. Pa ti plaćeš jebote. Ajde, kreni. Ajde. Tri, četiri, sad. Bez plakanja, molim lijepo. Debilu, slupo sam se, auto ti je krš. Imam i auto 20% i dobijam te. Druže, nemoj plakat. Prijatelj sam ti, druže moj, znači samo tako. Žao mi je Twice, ali jebi ga. Ipak ne možeš imat brži auto, prosto.